Slobodane i Marija, danas zvanično stupate u brak. Zajednicu života u kojoj su oba bračna druga ravnopravna. Želimo da vam bude lepo, da traje dugo, da se radujete jedno drugom i da ovaj dan bude vaš novi početak uspešnog, srećnog, dugog zajedničkog života, ispunjenog svim onim što vi u životu poželite.